Predsjednik Skupštine Srbije, gospodin Ivica Dačić, ovoga jutra naš gost. Gospodin Dačić, dobro jutro, dobro nam došli. Dobar jutro. Evo, i ti si se sreo sa Zdravkom Krivokapićem. Cijelo jutro govorim o tome, od farmerica do... Iz raznih poru, uglova. Iz raznih uglova. Kakav utak, ti se i ranije viđao s njim. Vaše izjave koje su danas u novinama je da poštovanje mora biti uzajemno. Dakle, nećemo govoriti o ovim modnim krikovima posljednjih... Ba da, ba dobro, mislim, nisu to neki sad veliki gafovi. I više to šala. Više je bila interesantna situacija. Ali, znate šta, ljudi treba da poznaju Nedimovića. Ja njega poznajem dugi niz godina još iz vremena posle 5. oktobra, neposredno kad smo zajedno bili oko Koštunice, odnosno kada je bila ta manjinska vlada Vojislava Koštunica, on je tada bio u DSS-u. I uvijek smo imali jedan korektan odnos i ja lično znam da on, na primjer, kada radi, to je njegova radna uniforma. On jednostavno... Evo ga, ministar na delu, na poslu, ovako čovjek izgleda na poslu. Vlastenici, i generalno, on je jednom čak došao u trenerci. Evo, ima odelo. Evo sam ga ja slao kad smo išli, da, ovo išlo je u Liberiju posle onog našeg povlačenja priznanja, pa je on je stigao i to da bude u našoj funkciji, to znači da ide po svetu i da razgovara sa tim zemljama, jer znate, te zemlje kada hoće da povuku priznanje, nije njima sad samo Kosovo tu bitno. Nama je najbitnije Kosovo. A njima je bitno da oni imaju sve ukupne odnose sa našom zemljom i da to može da se odnosi i na stipendije i ne znam li ja na nešto što je vezano za poljoprivredu i tako dalje. Tako da, on je jednom je bio neki hitan sastanak, on je došao u trenerci. Jer jednostavno tako su ga zatekli. U svakom slučaju, on nije ni bio planiran da dočeka, koliko sam ja razumeo. Nego se produžio... Kapića, nego ne, on je bio gost ovdje, emisiji pozvao ga. Jeste, tako da je... Jednostavno, to je bila iznuđena situacija. Ali ja sam juče video, kao što reče Katarina, video sam Krivokapića i on nije to ništa zamerio. On je to i pričao juče da je baš bio srdačan taj susret sa Nedimovićem i tako dalje. Inače, ja Krivokapića nisam do sada poznavao dok nije pobjedio na ovim izborima. Jer nije mi bio u vidokrugu, da tako kažem, nisam imao sa njim nikakve neke dodirne tačke. On još. Nije čovjek iz politike. Nije čovjek iz politike, on je i po struci mašinac. Tako da jeste bio blizak sa tim krugovima oko pokojnog mitropolita Amfilohija. I što je naravno može da bude samo plus u celoj ovoj situaciji. Objektivno gledano da nisu bile te litije koje su bile u Crnoj Gori i koje su, da tako kažem, podstaknute progonom Srpske pravoslavne crkve, teško bi se i sakupio taj neki kritični broj birača koji su doveli do promjena u Crnoj Gori. Jer podsjetit ću još jednom... Ljudi, zaboravili da on dobio izbore, on je bio nosilac te liste. Te promjene su se desile zahvaljujući jednom glasu više u Skupštini i to iz koalicije Dritana Abazovića, koji nema veze sa tim programom. Hoću da kažem da i dalje se vodi jedna teška borba i upravo je Krivokapić bio jedno rešenje koje nije iz političkih krugova, koje je predložio mitropolit i koji je odigrao tu značajnu ulogu u samom izbornom procesu. Međutim, ja sam mu i rekao tada, i juče rekao sam mu da mi nemamo... Mislim, dobro, ja sam ponovio te neke globalne stvari, ali rekao sam mu da mogu samo da ga savjetujem kao čovjek koji duge od dugo godina u politici da probaju da se malo konsoliduju i da kao vladajuća koalicija prave neke dogovore oko toga i šta će se usvajati u parlamentu, a ne da svako predlaže neke tačke dnevnog reda
koje se usvajaju u različitim većinama. Jedan glasa je ovako, jedan glasa onako. Ne zna se šta je stav oko... Nešto podrži Milo Đukanović, nešto. Ne zna se šta je stav oko toga opstaje li vlada ili ne opstaje vlada. Mislim, ne mogu da razumijem kako ta većina uopšte funkcioniše. I da li ona uopšte funkcioniše ili nekako ide sve nekako samo po sebi. Ali zašto? Zato što, znate, ide vrijeme. Evo, već je prošlo godinu dana. U politici je to kao onaj pečani sat koji imate. Kad okrenete, ono curi vrijeme, radili, ne radili, vrijeme ističe i polako će ih sačekati neki sljedeći izbori. Veoma je bitno. Vi ste poslali vrlo jasnu poruku kada ste rekli da bratstvo dve države je nemoguće prekinuti jer nas vezuju zajednički događaj i borbe kroz istoriju. Poštovanje država i prava naroda i manjina mora biti uzajamno. Radit ćemo i dalje na unapređenju saradnje i odnosa dve zemlje. Kad god smo govorili o odnosima Crne Gore i Srbije, prava Crnogoraca u Srbiji, prava Srba u Crnoj Gori, to nije bilo nekako poznatno znakom jednakosti. To nije, zato što kod nas je to... A to se onda prevodilo da Srbija se meša u unutrašnje poslove Crne Gore. Dakle, hajde da podelimo ta dva. Pa dobro, to su, znate šta, to je neka standardna floskula i to... Čak smo i Marić i ja mladi da bismo došli do početka... Nekoliko vekova se vode te... Koliko, kad je počelo to sve da se priča. Jer šta god da se pokrenulo bilo kad, još od vremena Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca, uvek je bilo motivisano time da je te neki kao velikosrpski hegemonizam, da je čak i ta ideja, vi znate da sam ja sam prvo naslednik komunista, znači prvo u ideološkom smislu. Znate, meni je simpatična ta ideja Jugoslavije, Saveza komunista i tako dalje. Ali u nacionalnom smislu, ja mislim da je to bilo veoma lakomisleno 1918. godine da su Srbi uleteli u tu zamku koja je bila, Jugoslovenstvo je bilo zamka da se spase Hrvati i Slovenci i ostali koji su bili na pogrešnoj strani. I 18. i 45. Dva puta su, zahvaljujući Srbijan, prelazi na stranu pobedi. Apsolutno. A mi smo još bili u obavezi da se pravdamo svakome tu da li je to velikosrpski hegemonizam i tako dalje i sve ostalo. I sada, onda i kad imate nešto što je potpuno legitimno, kao što je pitanje prava Srba, koji su ostali da žive posle raspada socijalističke Jugoslavije, koji su ostali da žive u van Srbije, vi imate isto takve kritike. A kada se neko interesuje za prava, a mi smo svakoga dana ovde akteri, svedoci da se kod nas iz Evropske unije, članovi Evropske unije interesuju. Šta se dešava sa, na primjer, Hrvatima? Šta se dešava sa Bugarima? Šta se dešava sa Rumunima, odnosno vlastima? Da li su vlasti Rumuni? I svi sad imaju pravo da o tome pričaju. Kad mi postavimo pitanje... Jedino mi nemamo. To je bauk Srbije koji hoće da... A Srba ima 28-29%. Pa čekajte, a Hrvata ima 0,1% ili 1,1%. I normalno da ima pravo da se meša. I to nije sporno. I slažem se da to... Znači, sve to... Treba samo dovesti u jednu situaciju šta je normalno, a šta nije normalno. Znači, Srbija se ponaša u skladu sa diplomatskim običajima i obavezama koje imamo i pravima koje imamo iz međunarodnih odnosa, a to znači da postoje međunarodne konvencije u toj oblasti i mi se zanimamo samo za to. Znači, nas ne zanima sada da će oni da odluče da žive zajedno sa nama ili neće. Mogu, a ne moraju. Pitanje je sada i da li bi naši odlučili da žive opet zajedno sa njim. Ali to pitanje nije na stolu, pitanje je pravo... Čak, pazite, mi smo u državnoj istoriji našoj jednoj i drugoj imali smo različite oblike. Da li smo jednoj državi, dve države, mislim, bili smo i u tri, u četiri
Zavisi kada, gde... I 91. je bilo pet srpskih zemalja, i Krajina, i Republika Srpska, i Istočna Slavonija. Ovde imamo situaciju da je jednostavno Srba bilo apsolutno u neskladu u državnim organima, u državnim strukturama, uopšte u... U institucijama Crne Gore. Institucije Crne Gore trebalo da poštuju tu, barem okvirno da poštuju tu nacionalnu pravu. Ali, gospodine Dačić, sami ste sada rekli da to traje zapravo zaista dugo. Čini nam se kao da ovih poslednjih godina nekako to malo eskalira i da ove mlađe generacije imaju neku određenu dozu sumnje. Da li mi to postajemo umjesto da se mirimo i sa Hrvatima i te mlađe generacije? Postavilo se pitanje ovoga leta, da li je bezbedno otići na letovanje u Crnu Goru? Da li će sada narod imati drugačiji stav. Koliko je to zapravo opasno? Neki od nas su vraćali sa aerodroma, držali nas po pola sata, provjeravali. Pa dobro, to je Marić je uvijek bio na tapetu, on je bio od kad zna za sebe ovaj meta. Ali ja ipak mislim da narod je mnogo pametniji nego što su političari, jer svaki čovjek ima neku svoju vezu sa Crnom Gorom. I to je život koji pobeđuje, to nije TV Dnevnik. Sa Bosnom i Hercegovinom, sa Hrvatskom i tako dalje, zato što ima nešto što je njegov život jednostavno vodilo tim putem, ili je poreklo u pitanju, ili neke veze. Pa znate, pa čak i taj Duško Marković koji je bio predsjednik vlade i koji jedno vrijeme je čak bio ekstreman. Sad više ne znam da li se uopšte bavi. Bavi se, ali ne znam kakva mu je uloga. Pa on je oženjen našom ovdje, ja mislim, iz Kraljeva. A završio je u Kragovicu fakultet. Pa me razumete? Pa Krivokapić, koji je isto bio ekstreman, u Nišu završio fakultet. Znači, to je nemoguće naći granicu gdje je srpstvo, gdje je crnogorstvo, gdje je jugoslovenstvo, gdje je sve to nekako naš. I zato sada tu mi ne treba se bavimo tim nekim metafizičkim pitanjima, nego treba da se bavimo životnim pitanjima. A to je zašto nema Srba sada tamo? Da li se vodi antisrpska politika? E to je, na primjer... To je Krivokapić juče rekao na sastanku sa mnom, da on smatra da je loše što je u posljednjim godinama režim u Crnoj Gori se jasno deklarisao da vodi antisrpsku politiku. A isti ti ljudi su vodili i prosrpsku politiku pre desetak i više. Kako im je odgovaralo. I zato mislim da je to istorijska stvar što se desile te promjene u Crnoj Gori, ali naravno to treba da se... treba da se održava zato što ta vlast je koaliciona. I koaliciona vlast je uvijek nestabilna. Velika misterija, posebno mlađih generacija, jeste čemu toliko antisrpstvo? Zašto je dan danas, kada govorimo o zemljama regiona, kada je ideja da jedino ujedinjeni možemo zajedno mnogo, i kada govorimo o inicijativi Otvoreni Balkan, i kada govorimo o svim predlozima i vizijama, između ostalog srpske neke politike, zašto je potrebno da se skupljaju poeni politički na antisrpstvu? Čemu toliki strah od Srba? Pa to je strah od dominacije Srba. Sa Srbe, Srbi su uvijek bili Pijemont ovdje na Balkanu, i to koliko je bilo dobro za nas, toliko je bilo i loše, jer smo izazivali, to je kao, bili smo gromobran koji je privlačio sve udare u ovom regionu. I onda su neke velike sile sa svojim partikularnim interesima uvijek gledale da urade nešto, da imaju korektne odnose sa Srbima, ali da s druge strane se podvuku malo pod kožu svima onima koji su manji, i da poseju taj crv... I da stvore nekakvu antisrpsku koaliciju. Poseju taj crv neki sumnje i stalnog optuživanja da su Srbi žele da dominiraju i da Srbi žele u stvari da
da pričaju da to bude njihova velikosrpska neka tvorevina. Oni su za bivšu Jugoslaviju pričali da je velikosrpska monarhija, da je to hegemonija. Iako je parola bila slaba Srbija, jaka Jugoslavija. Čekajte, pa to je bila, to uopšte nije bila... Dakle, koreni tog problema su davno... Mi smo imali tu, mi smo vodili takve neke... Znate, mi sada obično, bliže nam je Tito i ovaj period, pa možda i ne znamo dovoljno o tom periodu između dva svjetska rata. Koliko je ustupaka tada porodica Karađorđević davala Hrvatima da bi oni uopšte bili, da bi tu bili zajedno sa njima, od te Banovine pa do raznih. Oni su praktično i tada imali, veliku teritoriju koja je bila pod Hrvatskom Banovinom, veliku dozu samostalnosti, pa čak i svoje, začetak nekih svojih oružanih snaga, Mačekovi, koje su kasnije sve prešle kod Ustaša. I u Crnoj Gori, da budem precizan, treba da se razvija, treba sa njima razvijati taj zajednički duh. Inače, ja se stalno šalim sa njima da mi kad bi izvršili ovde reemisiju, da oni ne bi imali što da rade dole u Crnoj Gori. Reemisija je vraćanje Crnogoraca, a to sam ja jednom rekao bio i ovome Milu Đukanoviću pre 10-15 godina. A on kaže, a šta ćemo mi onda da radimo? Šalim se, naravno. Ali narod će ne da prevariti, evo ja sam bila za... Znate šta, Žarko Obradović je moj potpisan. On je izbiran. On je klasičan primjer šta je čovek prošao i šta je čovek postigao zahvaljujući našim bratskim odnosima, vezama. On je ponos i Srbije i Crne Gore. I svog Beran. Jer niti je bilo koju ružnu reč rekao, naravno, on se izjašnjava kao Srbin, ali nije ni bitno na kraju krajeva. Hoću da kažem da bi bilo tragično da sada neko u Srbiji ima problema zbog toga da mi dovedemo do toga da sada počinjemo da se delimo i da prebrojavamo... Dobro, govorimo se da su Crnogorci direktori, da su Crnogorci da vode državnu bezbednost, sve. Tačno, to je tačno. Da vode mafiju. Dobro su raspoređeni. Ovde čovek, Srbijanac, nije mogo ni u mafiji da uspe. To je sve bila crnogorska strahovlada. Moram malo samo da skrenem s teme. Mora neko da rukovodi. Pa dobro, evo sad, dva sela na domak Kotora. Dva sela, to je meni fascinantno. Marići i dva sela. To je meni fascinantno da dva se oceta postadoše svetski dominacije. Da, ne samo da vladaju Srbijom, nego vladaju Evropom, vladaju od Latinske Amerike. Dok ne odemo u kriminal, želela sam da skrenem malo temu. Došli smo do toga da često to prebrojavamo krvna zrnca, koja šta. Međutim, danas prebrojavamo antitela, to vam je jasno. Putovali ste... Ja nemam to. Ne, nemate vi, ali moramo... Nemam antitela. Kako nemate, vakcinisali ste? Koga su puta vakcinisa? Tri puta. Kako nemate antitela? Pa zato ti se ne formiraju. Pa ne znam, neće da mi se zapate ni tela, ni antitela. Čekaj, ali ti si ruskom vakcin. Pa slušajte, primio sam dve ruske i treću opet rusku, ali kad sam se posljednji put vadio krv, nisam imao antitela. Pa vi ste imuni. Imuni ste na Ruse? Isti, ne, nego možda sam imun, a nisam ni preležao koron. Tako da... Ali govori se da ko je se vakcinisao Sputnikom vakcinom ređe dobija koronu, nego je čak i kineska i Pfizer. Ja kad sam dobio koronu, video sam dosta i Pfizer. Ali imamo problema strašnih vezano za putovanja po Evropi. To sam želela da vas pitam, da. Znate, mi imamo sad, na primjer, bi sutra trebalo da idemo u Glasgow, se nastavlja ova nedelja, pošto to su klimatske promjene, pa sada Interparlamentarna unija i Ujedinjene nacije organizuju sa parlamentima ovo što je bio predsjednik Vučić kao šef države. Problem vakcina.
Znači, neće da... Ne priznaju Sputnik, ne priznaju i ako dođete tamo bez te vakcine njihove koje oni priznaju, onda morate u karantin, tako da... Čekaj, dovoljan PCR test? Ne. Ne, mora u karantin. Čekaj, ti ako bi sad otišao u Glasgow, ostao bi 15 dana. Pa morao bi da budemo u karantinu, da. Zbog toga što ste išli. Ali pre nego što učestvuješ na konferenciji, moraš 15 dana, pa onda da učestvuješ. Pa ne, onda ne bi učestvao uopšte. Ali šta hoću da kažem, da je takva situacija da... E sad, vi morate da tražite izuzeće. Da vam daju izuzeće, da bi vas uopšte pustili. Tako su ušli ovi na... Tako su ušli na... U sednicu, što je bila sada u Glasgow. Hoću da kažem da je toliko je... To je komplikovano da čoveku se uopšte mi se ne mili da... Da ide dalje od granice svoje zemlje. Čekaj, ono kad si ti nekad putovo za odpriznavanje nezavisnosti Kosova, ti si bio u avionu. To je sad nezamislivo tako putovati. Pa teško je, zato što ne znate... Mada si ti već putovo i kad se pojavila korona. Jeste. A pre vakcine. Znači, posljednji put sam bio, evo, na primjer, zanimljivo je da tu posljednje dve zemlje koje sam pre toga, prema što je počelo, bila Sierra Leone i Kina. Sierra Leone, vi znate da je ona poznata po zaraznim bolestima. I ja kad sam došao tamo, prvo dezinfekcija na samom aerodromu. To sve za nas bilo potpuno novo i neobično. A tamo je Ebola. Vi znate da je u Sierra Leone bila Ebola. A onda sam odatle otišao u Kinu. A u Kini isto tako svi maske, korona i tako dalje. I tada nisu osim tebe, niko nije ušao u Kinu osim tebe. Pa ja sam bio prvi ministar spoljnih poslova i uopšte neki funkcionar koji je došao u posetu tada. I sećam se, tad sam hteo da idem, ajde rekao, ne znam šta da radim sada, da prošetam malo po gradu, ovi ne daju da se izađe. Znači oni su još tada već uveli i evo ako sad pogledate, da sam baš pričao sa Vučićem, znate, oni imaju zvanično 6000 i nešto, ja mislim, mrtvi. Kina. Čekajte, Kina ima 1.400.000.000. Ako nisam pomešao, pa čekaj da sam pogrešio i da je 60.000, to nije ništa za tako veliku zemlju. Mnogoljudnu zemlju. Drugo, neko može da kaže da su lažirali, neće da kaže, ali ne mogu toliko da... Koliko je umrlo u Americi, koliko je umrlo u Italiji, koliko je umrlo u Velikoj Britaniji. Pa nije nemoguće razumeti kako iz Wuhana nije stigao do Pekinga i Šangaja, a obišao ceo svet. Shvatite, znači oni su zaista na čudesan način uspeli da to nekako... Obuzdaju, da. Da to nekako obuzdaju i da nema velikog broja žita. Vi ste toliko godina u politici i imate izuzetno veliko iskustvo i na raznim državničkim pozicijama i prošli razne periode iskupljenja političkih poena. Međutim, danas, ako se ne varam, smo došli u situaciju... Kako je počela Katarina... Ovako počinje dodela nagrada za životno delo i idemo u penziju, Mariću, ti i ja da pišemo ovaj... Kako smo sveli danas politiku na one koji nose rolke, to su Vučićevi ljudi. Oni koji nose farmerke su ne znam šta. Nemaš ni farmerke, ni rolke. Oni koji su vakcinisani su jedno političko opredeljenje, koji nisu su drugo političko opredeljenje. Sara Pavko, koja je... Moji su ovi što pevaju. Devojka koja je najavljivala govornike u Glazgovu, je želela da skrene pažnju na svoju zemlju, na svog predsjednika. Najavila tako što je rekla, veliko mi je zadovoljstvo da pozdravim mog predsjednika, njegovu ekscelenciju Aleksandra Vučića, predsjednika Srbije. Nakon toga su na društvenim mrežama se pojavile pretnje za linč. Kaže, Vučićeva botulja postavljena na mesto predsjedavajućeg samita o klimatskim promjenima u Glazgovu. Kako misli da se vrati u Novi Sad? Dakle, danas je sramota reći moj predsjednik, zato što je kako ona reći, ali jeste vaš predsjednik. Sad Vučić postavio nju da vodi samit o klimatskim promjenama. Ma nije uopšte Vučić postavio, nego... Ali, slušajte, to je dokaz koliko ti ljudi pojma nemaju kako to sve funkcioniše. Ovo je jedan gest koji je ta devojka uradila,
koji je normalan i to bi verovatno uradio i svako drugi iz neke druge zemlje. Da dođe predsednik te zemlje. To nema nikakve veze. Drugo, ja lično mislim da mi ne koristimo dovoljno sve te ljude koji rade po svetu. Nedavno mi je bila ovde, pošto ja poznajem ovog direktora Svetske zdravstvene organizacije, ako se sećate, pričali smo o tome. On je bio ministar spoljnih poslova Etiopije. On je bio ministar spoljnih poslova Etiopije i ja sam mu pomogao da postane, odnosno da dobije dovoljan broj glasova da bude izabran na ovo mesto. I tamo radi jedna naša kod njega. Ona mu je zadužena za društvene mreže. Čekajte, znate šta? I sad evo šta se dešava. I u vreme korone ona bi mogla... Ja, na primer, raznim... mediji, baš naše novine, nedavno je objavljena u Srpskom telegrafu, ja mislim, intervju sa njim. To nikad ne bi dobile naše novine intervju, nego ja onda uputim novinare da se njoj jave, ona odnese kod njega i tako zatvore. Isto kao što i Marija Zaharova više puta pomagala da Lavrov da intervju i sve ostalo. A mi, ako imamo u svetskim tim međunarodnim organizacijama, znači na nivou Evrope ili sveta, svejedno, ako imamo na stotine tih ljudi koji negde rade i oni su se sami tamo zaposlili, nismo mi njih tamo zaposlili. Postoje nešto gde imamo mi neke kvote, ali to je, nažalost, ja sam to pričao, ja mislim, ovde, mi u jednim nacijama na kvotama Srbije, imamo još one iz bivše Jugoslavije, još ima pola su Albanci sa Kosova, koji dalje im je lepo da se vode kao Jugoslavija, da se vode kao Srbija, a ne priznaju Srbiju. Ali, gospodine, čak i da je sam Vučić mu postavio, a nije, ona je devojka rekla, ja sam njega od tog trenutka upoznala. Da, normalno. Zašto je danas, zbog politike koja nas je pojela, sramota reći, ja sam iz Srbije, s ponosom to kaže. Ja ne mogu da kažem da je to samo danas, to tako traje već jedna 30. godina, još od kada je bilo uvođenje višepartijskog sistema. I tako je bilo i sa Slobom, u smislu toga da svi oni koji su na neki način želeli da pokažu naklonost, su bili obeleženi ili su učestvovali u nečemu, bili su prokuženi i tako dalje. I veoma je teško u takvim uslovima uopšte stvoriti jednu atmosferu gde bi se zaista najkvalitetniji ljudi bavili politikom. Jer što bi sada neko ulazio u politiku, a pri tome ima neku svoju profesionalnu karijeru i rizikuje... Da ga linčuju. Evo, na primjer, Marić, sada, Marić je do pre 10 godina, ja mislim, bio jedan od najcenjenijih novinara na ovim prostorima. A danas je pronalazač Sime Spasića. A danas svi će mu zalepiti etiketu da je on, eto, blizak s Vučićem, sa mnom. Vučić kaže da si bliži sa mnom nego sa njim. Sumnja, sumnja. I sumnja i tako dalje. Tako da, a eto, da se nije bavio, da nije, na primjer, na neki način na ovoj televiziji mi ne gostujemo, da on nema tu emisiju u Ćirilicu i tako dalje, vjerovatno ostao bi... Ono što sam bio, jugoslovenska zvezda. Ali najčešće oni koji to govore nikada neće sesti sa vama da porazgovaraju. Razgovarate s nekim čovjekom da uđe u politiku. Šta su drugi doživljaju? Kako blamažu? Ne razume. Mislim, kad prvi put se desi nešto tako, oni su ljudi zgranuti zato što nisu jednostavno nisu tako navikli. Pa evo, uzmite sada primjer Vanje Udovičića, na primjer, koji je Vanja, ja sam Vanju upoznao dok je bio još aktivan sportista i tad sam bio premijer i obilazio sam ih na tim. Mislim da sam bio na olimpijadi u Londonu i tako dalje na tim raznim nekim manifestacijama i on je... U jednom momentu, ja kad sam vršio rekonstrukciju, kad smo imali taj deo koga ćemo za ministra, ajde, padne nam na pamet Vanja Udovičić. A nismo očekivali... I sada on je bio aktivan sportista. Još je igrao onda. Još je igrao. Vrlo uspešan sportista. Najbolji na svijetu. I on je prekinuo svoju karijeru, smatruo je da je nemoguće sada da... Što i ja sa tako, mislim. Da bude ministar i da ide u baze. Prekinuo svoju karijeru. I on izađe, sećate se, izađe nešto da drži govor i on iz publike mu zvišta.
A prethodno su ga čekali ispred Vora i pevali himnu. A što mu zvižde? Zašto mu zvižde? Politika prlja posao. Treba da objasniš Vanji, treba da ide na psihoterapiju posle da misli o čemu je problem. Evo, Šapić, Dača i Kodinović, Vanja Udoviži, trojica vaterpolista su imala različite političke opcije. Pa jeste, ali to je sasvim normalno. Čak su i prestali da govore. Govorilo se da nisu jedno vreme ni govore. To je isto najveća, to je neka najveća glupost. A bili su najbolji prijatelji reprezentativci, osvajači zlatnih medalja. Ja mislim da sve dok se, znate, ja sam učestvovajući na nekim kongresima partija po svetu, sećam se, bio sam na kongresu Nemačke socijaldemokratske partije pre 10 godina. I došao tamo i vidim reklame na fudbalskoj utakmici. Audi, ne znam, ovi, oni. Zamisli kod nas na kongresu partije taj što bi ti dao reklamu, ja mislim da bi mu sutra bi mu stavili, zapalili bi mu fabriku ili tako nešto. Ili stavili etiketu. Pazite, a to je sasvim normalno tamo. I zato, i onda se ljudi, i onda vi imate i legalne načine finansiranja, jer vi u Americi ne može učestvujete na izborima, mislim da se mi razumemo, ko nema pare, ne može da šta traži u Americi. Teško je u Srbiji. Teško je bilo gde. Pa jeste, ali tamo je to sasvim, se tačno zna, i ti prijavljuje se, ti imaš 100 miliona, ne znam koliko miliona, i učestvuješ u kampanji. Tako da, kod nas je to više postalo, ne samo to, nego i da ko daš običnu izjavu neku, odmah te stave na stup. U nekom si gošao. E sad, ovo je spitan sa dobrim razlogom. Ima li nade? Katarina je se žalila, ona nije bila dovoljno prokužena. Nisam. Jer nije po imenu. Ali moram da vas pitam. Da, imate li, ili ima nade? Vi ste, sve vas ovo sada pitam s tim da su podele zaista ogromne, a vi ste bili na međustranačkom dijalogu i vi ste prisustovali svim sastancima. Ima li nade da se razumemo, da ne podržavamo jedni drugi, da nemamo ista mišljenja, ali da se možemo ljudski ophoditi prema nekome ko ima za cilj nacionalno dobro? Ako mu je to stvarno cilj. Pa, mislim, bili su kod mene prvi dan, ja poznajem igrom slučaja neke Cepterove direktore i rekli su mi da imaju jedan proizvod naočale. Koje kad stavite naočare, deluju na dobro raspoloženje i na smirenje. I onda čak ni žena te nervira, ne nervira toliko ili obrnuto. Ružičasti pogled na sve. Jeste. Evo, ja ću da vam dam odmah moj ako želite, slobodno, pošto odlično rade. I znači da ima nade, može da se dođe do toga kad se to želi. Ali ja stvarno mislim da ako se iskreno pristupi tom poslu, i mi smo to radili na ovom dijalogu, mislim da smo uspeli da dovedemo to do nekog kraja gde niko ne može da kaže da su svi apsolutno zadovoljni, ali niko ne može da kaže ni da su nezadovoljni. I ako budemo međusobno, znate, u Velikoj Britaniji vi imate vladu kraljevskog veličanstva i opoziciju kraljevskog veličanstva. Ali je kraljevsko veličanstvo uvek kraljevsko veličanstvo. To je razlika. Naprimjer, vidio sam tu jednu karikaturu, pošto je bio oboleo i princ Charles i Boris Johnson, da kraljica ih obilazi u bolnici i kaže, ma dobro, važno je da ide po redu. Gospodine Dačiću, hvala vam najlepše. Ali ona utvrđuje taj red. Juče je usvojen budžet Srbije. Nije nemoguće da su u to uračunali možda ove ružičaste naočare. Ružičaste naočare. Ne bi bilo loše i bili bismo zahvalni. Ne znam da sam zagubio to, dobio sam prve godine i po dana negde. Nisam znao da su tako korisne. Možda sam ih nekome poklonio, nisam ih znao da... Daćemo, nemojte da brinete. Mi se trudimo svakoga jutra... Budžet je usvojila vlada. Vlada, da. To sada ide na skupštinu, tako da bit će u svim tim rokovima koji su predviđeni. Evo ti moji knjige, Povratak kalifata, Goran Stojaković i Dževad Galijašević,
o islamistima u Bosni. Hvala najlepše, gospodine Dačić. Idemo na ulice grada Beograd, idemo kod Jovana, a našim gledalcima preporučujemo, samo gledajte svakoga dana jutarnji program Happy televizije. To su te ružičaste naočare. To je sve što mi možemo da damo. Nisu one ružičaste, one su drugačije boje, ali... Pa sad nas budite, mada Marić me buni s ovom košuljom zapravo više od toga, ali dobro.